Evo, sekunda, ne znam šta da me pitaju. Samo ti možeš mi reći kad se iznerviš, Tenđi. Pa kažem ti, ako se iznerviš. A nemaš razlog. Ne pričaj o tome i pa, nemaš razlog. Toga, pa ne pričaj. A nemaš razlog se nemaš. I sad kad pričaš o tome ispada kao da se ti odsađamo da se... Još jednom, molim vas, pozovite da odmah sednu svi za sto. Ne pričaš o tome i nema. Kad kažem sedite odmah, baš je bez veze, idete u kuhinju i tako dalje. Nego, ajdemo za sto. Nadežda je u kupovini. Hvala. Može, Darko, možeš da nastaviš? Da, li su, da, tu su i Luna i Sloba. Čini mi se da nastavljamo sa pričom koja je krenula. Hvala, Dušice. Luna, dobroveče. Dobroveče, Darko. Evo da nastavimo sa onom temom koju smo morali nakratko da prekinemo. Dakle, vrlo dva konkretna i direktna pitanja. Šta vidiš bolesnom u tome što Kristina komentariše kakve je odnose imala sa svojim još uvek zakonitim suprugom? To je pitanje broj jedan, nadam se da se čujemo. A pitanje broj dva, kako komentarišeš njen komentar na one tvoje izjave da se niko ne može nazivati ni Slobinom ženom ni ništa zato što je on samo tvoj. Važe. Evo, ako prvo to, najviše mrzim kad mi neko izvrće reči. Ja sam to rekla ovde baš dok sam stajala ovako, isto kao i sada. Pred svima sam to rekla kad je bilo pitanje novinara. Pitali su me, ne znam šta je bilo, ja sam rekla da mi je neko rekao da ću u životu doživeti... Da, pitanje gledalec je bilo. Da ću životu doživjeti, da moram da mi bude partner neko ko ima još osobu iz prošlosti, koja je tu sa nama, ovde je još uvek pozakonita žena, da mu ne bi verovala i da je meni to još uvek onako nejasno. I nešto što ja to je nešto s nečim... Znači, ne mogu da se pomerim još uvek i ne mogu da shvatim da je to takva situacija. Ne mogu da podnesem to lično, ne kao da ja bilo kome branim ili nazivam ovako to... To nema veze s tim, niti to rečeno tako, niti to ikad, nisam to nikad to rekla u životu. Ja sam rekla samo da ne mogu da podnesem, ne mogu da shvatim da je to takva situacija. Nisam to nikad doživela u životu, niti sam mislila da ću ikad doživjeti tako nešto. 22 godina imam da su ljubiti. Rekla si ne možda podneseš da si jedna druga osoba predstavlja kao moja žena. Pored tebe, tako si da. Da, pa to sam rekla, da ne mogu da shvatim, da u mojoj glavi da dopre, da... da sam ja njegova devojka, a da on još uvijek ima ženu. Eto to, znači samo to. Ja sam pročitao deo tvog izlaganja. Videli smo da ste imali poduži razgovor, onako prilično emotivan i ti Sloba, nakon pitanja gledalaca, čini mi se u sudnici, ispravit ćete me ako grešim, tako da sam ja izdvojio jednu od upečatljivijih tvojih izjava. Jeste, evo ja kažem, samo da objasnim tačno kako je to rečeno, da znam, evo može i onda potvrdi. Znači, ja sam nekada, da ne mogu još uvek da shvatim i ne mogu još uvek da podnesem i da dopre do mog mozga da je to ta situacija. Jer nikad u životu nisam doživela da, niti mi padam na pamet ću tako nešto doživiti, će mi se to ikada desiti. Jer to nije ni malo prijatna situacija, niti je normalna situacija, niti je... Nemam dovoljnu reč koju bi upotrebila za ovu situaciju koja se ovde desila, koja se dešava, koja će se dešavati još dva meseca. Hvala Bogu još dva meseca da se završi više, da se stvari završe i sad sve na svoje mesto, da živim svoj život normalno i da ne slušam više ove gluposti. Eto, jedva čekam, verujem. A za to prvo što si me pitao za bolest, meni to jeste bolesno, zato što već kada je uvoliko bolesno, kada već je uvoliko nije normalno, ajmo malo bar da pokušamo da ne bude baš toliko. Za mene je to isto kao kad bi moja mama se komentarisala koja ima novog partnera o tome kakav je seks imala s mojim tatom. Eto, meni je to baš onako, ne znam, možda ja ne razmišljam normalno, možda ja kažem, on ima pravo svog, možda komentarišu što god ona hoće, ali mama više nije u vezi niti u braku sa tvojim tatom. Dobro, ali tek kad se razvela, isto ona mogla da komentariše to. Ali Kristina i Sloba se nisu razveli, oni su još uvek u braku. Pa različno. Ali ljudi, vi ne citate da ja to tako ne gledam. Ja nju ne gledam kao njegovu ženu više. Oni kada su zajedno, ja bi gledala nju kao njegovu ženu. Ona je njegova žena i ne komentariše. Ona je jednostavno...
sa mnom u vezi. Meni je nenormalno da slušam da neka žena druga priča o tome. Izvinite, ja ne mogu, meni to ne mogu. Meni to je bolesno, stvarno mi je bol. Meni je cijela situacija bolesna. Ja sam sebi sama bolesna, ovo ja priznajem. Bolesna što sam ovo doživjela uopšte. Ja to kažem, meni je stvarno ovo bolesno. Ali već kada je toliko bolesno, ne mora baš da se ono, da bude do kraja, da ljudi nam se bukvalno ono, ajmo onda što kažem, ja svo to da se lepo uhvatimo i da, ne znam, ako ćemo već tako da komentarišemo, da pričamo jedni o drugima, o spolnim organima, ko je kakav. I to mislim, meni stvarno ono, ne znam, evo kažem, možda ja nisam u pravu. Ja opet kažem, nikome ništa ne branim, niti želim, niti mogu. Ima potpuno pravo da priča čemu god ona hoće, ali tako isto mogu da prokomentarišem. Da je meni bolesno, to je i strašno. I to je to. Hvala ti, hvala ti Luna, izvini. Evo da čujemo i Kristinu. Kako ti reaguješ na ovaj komentar da je bolesno to što komentarišeš odnose sa svojom suprugom? Pa šta si ti s njom sam? Pa ja sam to rekla već. Izvini, samo ne znam da li je Luna meni rekla da sam dosadan ili... Čekaj, ne čujem ništa od Saške, samo sekund. Samo ne znam da li je Luna meni rekla da sam mnogo dosadan, ali eto, ja se izvinjavam, potrudit ću se. Darko, ne čujem ništa od ljudi ovde za stolom. Ja vas molim da se malo utišate. Pa jesi lunjar? Htedoh reći, ne znam da li je Luna meni rekla da sam mnogo dosadan, ali eto, postarat ću se da budem malo zabavniji. Saški sam, Saški. Kome? Saški sam rekla da je Saški da je mnogo dosadan. Ona je to rekla meni. Izvini, pogrešno sam čuo. Kad god ti nešto ne odgovara njihovim ušima, kad se nešto komentariše, onda to njima naravno zasmeta i onda tako, eto, to su... To je taj par. Mađi, izvoli da je bom žena komentarija. Luna, izvinjavam se, pogrešno sam čuo... Samo tiše malo. Upravo zbog toga što svi pričate... Neki drugi život. A ne da budeš švalerka. Meni se baš sviđa ovaj moj život. Upravo zbog toga za drugari. Vidi kako je lepo. Vidi kako je lepo. Pogledaj kako je lepo. Kako ste razljegani, nasmijani, pozitivni. Da je to strašno, utičete na sve nas. Tako pozitivno. Vas dvoje zaljubljeni. Nisi mnogo zaljubljeni. Stavaj mirno. Moja vas bromozepam za... Upravo zbog toga što govorimo, odnosno govorite svi u glas, dovodi do toga da vas... Pozdri kuma Mileta. Kuma Mileta, pozdri. Ajde, tiše samo. Tiše malo. Darko hoće da nam kaže nešto. Izvolite. Hvala, Kristina. Upravo zbog toga što govorite svi u glas, dovodi do toga da se ponekad i pogrešno razumemo, ali eto, razjasnili smo, Luna, moje izvinjenje. Evo, Kristina, da čujemo tvoj komentar. Kako komentarišeš to što je Luna rekla, da to što ti komentarišeš je zapravo bolesno? Što komentarišeš svog supruga, vaš odnos, pa i vaš seks? Što smanjuje to, on je jasno. Što smanjuje? Ja bi je čula, nije problem, samo čutite, hvala. Čula bi čula. Kako ja? Pa dok govorite, čujemo, onda neće pojačati. Ja sam čula da niste rekao što smanjuje se. Mislim da sam razumela pitanje. Ja sam već to objasnila, sad je bilo pitanje pre toga. Rekla sam da ne vidim ništa bolesno u tome. Ja komentarišem mog muža koji mi je zakoniti muž. Imam potpuno, em što imam legitimno pravo, em što mogu da komentarišem i kompetentna sam za to. A ne vidim ništa bolesno u tome. Ja sam već rekla da ovde se mnogo bolesnije stvari rade. Ne vidim šta je bolesno, da komentarišem seks sa svojim mužem. Eto to. To može nekom da smeta, ja ne kažem. Ali to naravno da to nije bolesno, meni barem nije. Možda sam ja luda, nemam pojma. Hvala ti, Kristina. Milena Videnović. Izvoli, Milena.